ako ne dobijem ovaj lakat unutra, nemam te klipses, znači klesa, kad mi Nikola stavi repu, ako mu ruka ide malo gore, vidi, tu ih spušta mi na to, ovdje rekla, imaš ovo, vidiš, bukno potvara se lakat, ti možda biraš. Ako zaglavi ruku skroz ovdje, tako, ako lakat malo otvoren, vidi, ista priča. Znači, ar, vrej, možda diraš i vidiš unutra. Ako zaglavi zapravo kako treba, tu kad je ovo, onda moram trenutno ukriti. Čekom znači, ruka ide na gore. Ista priča, povlačiš, ako ti kao ovaj jako da gradiš, super, ako ne, realno to jako da povučiš da prdneš da kreneš na njega u klinicu. Ok, zapravo tu opciju, čista priča, lagano, ne zateže ništa, ne mogu biti tehnika. Niko da uđe u klinicu i lagano idu tu, znači ti telo, op, povuče i uradim ovo. Povuče nikom ka sebi, ti ljudi u klinicu. Oti tu se. To što tu radili čišćenje od arte, znači ti do varijanta, tu radim regularno. Ove što radim ovo. Isto mi ruka dolazi na kuk, pojde ruši, vidi mi svoj njega tu. E pazite, da ja vidim, direktno moja glava i moja noga ide, moja glava ka njemu, a moja noga ide preko njega, bukno dolazim tu. Iz razloga da počet da ovu ruku blokiram i prošli put kad su išli ruka drugi tu ulazi u direktno u arpe jama, a kuđem u malce na njegovu, treba mi gornu poziciju, ja uložim polu vratu. Međutim, dešava situacija kako Nikola izvuče ruku. Ok, vidi što dobro je. Ovo mi treba jako, ovaj del tu, i šta ću da uradim onda, povučem ruku, pokrem se skroz ovdje. Izuvam ovu ruku, ovu ruku držim u vrate. Napade bokse na regalu, nekim uregu, samo da zamene vidi. Ova ruka sada što je bila na ramenu, je prebacim na glavu. Kad uradim to, uradim step i uradim odavde. Idemo ovaj triangle, na triangle mogu dobijem odavde direktan armbar, ako hoćete možda ležete triangle. Ako je problem, možda se rolate, svakako povučem Nikolu sa sobom, napravim ugao i onda ga završim. Ajmo še jedno. Samo varijanta iz uši. Ove varijante su bilo sa zvagajem. Znači kad uđem, kad idemo odavde, da vam da to dobijem skaj. Ako dobijem ovo, ako negde, idem otvorim koliko god mogu, povučem Nikolu. Uđem ovdje s kursom i da li ide tu. Pokupim je koji zvuč, vidi. Mogu ovdje gore, blokiram ovu ruku ovdje. Ovu ruku izvuči, kroz što više vidi. Zatvorim samo zamenu glavu. Ova je glavu, pardon. Tu sam, povučem sad, napravim sebi otvore. Možda da ga žurim, ruku povučem, ruku je možda ostane, znači prođe noga. Noga je skroz dole, sa zavežem ovdje zrana, znači ovdje ovdje. Tu nije fleksibilan da zavežem ovdje, jer rova, ko hoće, ide na direktan arba. Ako ne mogu da povežem ovdje, pokupim pod kolenicu, neko pokupi glavu, noga na kuk, idem da rovam, zavežem ovdje, dignem kukove, prebacim ruku i šta je cilj ovdje? Samo da kolena se spajaju i tu ga još. Znači ne moram skroz, ali uvek naravno kolena po kolenu, kukovi gore i hvala je hvala. Ajmo širamo. Znači ovo je ramka, Nikola tu, uđem u klinč, otvaram, dignem, otvorim što više ramenu, trgnem, uđem u klinč, stavim glava i idem ispod njega, pokrim se glavno i tu, tako, evo, svi to se pokrivo. Osiguram ovu ruku skroz, pokupim, dignem glavu, noga je ovdje tu. Odavde mogu da završim, ako zarežem triangle mogu odavde, ako ne, uločite se sobom i odavde obrazujete triangle i imate i armbar. Ok?